Maya. Dobrodošli u petu epizodu serijala Bašta 10. Danas pričamo sa rediteljkom Katarinom Koljević i glumcem Slavenom Došlom u njihovom filmu Život traje 3 dana. Film je 2018. na Bašta Festu dobio nagradu žirija mladih za najbolji film i Katarina Koljević je dobila specijalnu nagradu za režiju. Yes! Uspeli smo da snimimo. Ajmo da pričamo sa njim. Mrzim jebene sve to. Ne razumem, ono, sviđa mi se jedan tanjir, zašto moram da imam još 6 takve? A? Zašto? Dobro večer. Dobro večer. Dobrodošli u ovo naše novogodišnje izdanje. Kako ste? Super. Sjajno. Veoma novogodišnje i svetleće. Znači što je Slaven u tom stanju. Da, predivno je. Hvala vam što ste nas ugostili za novu godinu. Hvala vam što ste ogitili ovu jelku. Jeste, potrudili ste se i mislim, nekako cenimo, zahvalni smo. Da, zahvalni da. Smo i jako to cenimo. Osjećamo se posebno. Kako se osjećate povodom nove godine? Pa, u zadnjem trenutku ja sam ipak uzeo karte da pobegnem. I onda se osjećam dosta bolje nego kada nisam uopšte imao ikakav odnos prema tome. Nikola je rekao malo pre da će ideje. Sedeti kod kuće i gledati seriju. Tako da, to su isto opcije. Ideja, zapravo, da... Ne, znaš šta, ja sam stvarno, sad to ne znam, nekako sve te opcije da ostanem kod kuće ili već da, ne znam, idem u grad i tako to, ništa me to nije zabavljalo. Onda bi stvarno, mislim, ostao bi na kraju krajeva verovatno to u stanu i ne bi radio ništa. Ali ovo mi je malo zanimljivije da ne radim ništa to negde. Od negde drugo. Da. Možeš da ostaneš u hotelu negde. 300 uveče. Mislim, to je genijalno. Znaš šta, to bi bilo tako da ja nisam počeo se bavim novom godinom 15 dana pre nove godine. Šta 15 dana maltretiraš na sledeće 2 meseca? Pa to što ja imam prijatelje koji su potpuno neaktivni i ne žele da preuzmu nikakvu inicijativu, to je nešto drugo, ali... Pa mene nisi zvao, razumeš, ja imam inicijativu, ali dobro, mi smo prijatelji, mi radimo zajedno. Mi smo saradnici. Mi smo saradnici, da. Nikola i ja smo gledali, verovatno za razliku od vas dvoje, pre neki dan. Jo, ja sam gledala zapravo prošle nedelje, znajući da treba da se vidimo na posle jedno... Pa to je nekih 5 godina, otprilike. Ne, ja sam se šokirala koliko je Slaven mlad. Slaven je jako mlad. Da. Ne čak ni mlad, nego je bukvalno beba. Beba. Čela beba. Čak i ćelav. Čak sam i ćelav, da. Čak si i ćelav. I koje godine ste snimali i šta smo zaključili? 2016. 2016. Wow. A film je izašao 2017. I to je bio tvoj ispit? To je bio moj diplomski. Ja sam s tim diplomirala. I išla u Sarajevo tad, 2017. Ja sam išao u Sarajevo, nisam diplomirao sa tim filmom. Ali, da, zapravo smo bili mali. Bili smo jako mali. Jeste. Veoma, pre toga smo se samo veoma kratko upoznali na vlažnosti Nikole Ljuce, što je bio moj prvi posao da. Kao asistenta režije. Slaven je već bio renomirani glumac. Tri godine. Tri godine. I da, i onda sam ga ja zvala za taj film. A kako je išla u stvari ta ideja od inicijalne ideje za scenarijo do toga da to budu Slaven i Branka? Pošto mislim da je to baš nekako obeležilo taj film. Pa, meni je to drago, pošto je nešto što ja najviše volim od režije je rad s glumcima. I nekako najviše time, tome posvećujem, mislim, najveću možda pažnju. A išlo je tako što sam ja u suludo ambiciozno dok sam pisala taj film,
kad sam ga napisala, prve, ono, baš prvi draft, htjela da igraju Slaven i Branka. I nisam imala nikakve dileme oko toga, jer moram da, ja moram kad pišem da čujem te replike i moram da imam nekoga u glavi. Ne mogu da tako pišem, uvek tako pišem. To je dosta nezahvalno, pošto nekad ne možeš da dobiješ te ljude, naročito kad imaš u tom trenutku za moj diplomski film, nemam ništa, ali želim da igraju Slaven Došlo i Branka Katić. A Branka u tom trenutku uopšte nije... Branka u tom trenutku u Londonu, da. U Londonu je Branka i ja ne poznajem to preko Srđana, preko tate nešto, pa se nismo videli dosta dugo. Ona mene zna u kontekstu, ja sam dete nečije. Ja sam beba. Ja sam joj poslala to, zvala je na Skype-u i ona je odmah rekla da hoće da dođe, tako da... Slaven se malo dvoumio. Ili jesam? Nisam. Jesam? Nije se Slaven dvoumio toliko koliko mu je trebalo neko vrijeme da, nakon što sam ja nazvala, da poveže da, kako smo, da se mi znamo, da smo se upoznali, da ja nisam potpuno psihopata. Pa onda neko vrijeme da pročita se. Nije, nego ja sam u tom trenutku valjda i snimao sam ovu Vojnu akademiju, jel? Da, bio si u Vojnu akademiju. I to je nešto bilo snimanje i onda kao uklopiti to sve, a druga nije mi ni to sve, nego ja generalno, kratki film, ono, super je da se rade kratki filmovi, ali volim da kao poznajem ljude, da znam taj scenario, da nekako znam ako odvajam to vrijeme koje mi je mimo ovoga što kao svakako moram da radim i što nekako želim da ispoštujem koliko god mogu, da znam da to što radim, da mi to stvarno zanimljivo, da me angažuje i da neko ko to vodi i ko je, mislim, ko pravi taj film, da on ima nekakvu ideju koja će i meni da bude zanimljiva, a ne samo kao da suludo trošim vreme, pošto već tad mi je bilo to kao konstantna ta trka sa vremenom i to da kako da iskoristim to vreme koje mi je preostalo za neke stvari koje kao ono moram neki život da živim, da ne bude uzaludno, jel? Ali ovdje mi je bilo fantastično. Hoćeš da kažeš nepoverljiv si prema studentima? Hoću da kažem. Ovim putem javno. Nije, mislim, pa znaš kako to sad ide. Snimali smo i mi, pogotovo na Paksu, to kratke filmove i sad tad imaš ti vremena i nekako super ti je da imaš neku praksu, ima hiljadu benefita od toga, upoznaješ ljude i tako dalje. Ali kasnije, ali pošto moraš na neki način... Ali imaš i stvari koje ne želiš da si snimio, da postoje jednako. Pa da, ali dobro imaš tih stvari i kasnije, nevezano za to da su studentski projekt. Da. Nevezano da si u nekom trenutku poverovao ili... A i to isto. Da. Aha, ajde. Da se sada vidim, pošto si rekla da voliš rad sa glumcima, taj moment ili je Branka došla ovde, pa ste krenuli probe ili to već išli preko Skype-a i... Ne, Branka je ispala car, ona je došla ovde i mi smo imali probe koje su bile jako zabavne, ja mislim. Imali smo, Slavim se ništa ne sjećam. Sećam se da smo imali, čekaj, sad pričamo i o stanu onom. Da, imali smo probe, imali smo sreće, vidiš da imam... Imaš sreće. Imali smo probe na lokaciji gdje ćemo snimati jedno par dana, što je to kao neviđeni luksuz, zaista. Ovoj lokaciji koju nismo mogli da dobijemo. Ali imali smo tamo probe par dana, što je ispalo stvarno super. I nalazili smo se nas troje, najviše kod Branke, u stanu. I pričali i čitali to puno puta i to je dosta značajno. Ali bilo je nekako to i ozbiljno pripremljeno. Bio je i taj scenarijo već pripremljen. To kako si ti kastovala te ljude, ono, Timotijević igra Brankinog supruga. Ti si bila spremna, imali smo dovoljno vremena da to probamo i uopšte ja nisam imao nikakav utisak da se tu sad radi o nekom diplomskom filmu. I meni i to... Branka je vukla određene stvari, isto da to, da nekako to bude jasno, da znamo šta radimo. I meni to stvarno bilo baš zabavno i na neki način sam učio neke nove stvari. Jeste, da, meni je to bilo kao najveća škola
do tog trenutka i kasnije je to ostalo kao neko od iskustava gde sam najviše naučila. I to je meni jako značilo što su ti neki ljudi koji u tom trenutku su kao neka, mislim, su stvarno imena kao i za mene i pojam i tako dalje. I sad koliko se ja zezam, ali i Slaven u tom trenutku ima već karijeru koja je već krenula i tako dalje. I sve su, znači, imala sam situaciju da radim s nekim ljudima koji su ovaj, njihov, mislim, njihov rad jako puno vredi. I ovaj, onda je ta iznenada trenutak da je to moj diplomski film, izašla sam s faksa, tek nisam izašla. I kao sad oni su meni dali svoje poverenje i svoje vreme. Mm. Ovaj, i to je u suštini, ja sam malo u nekom trenutku i prepala kao ju sad šta. Ali je ta podrška njihova jako puno značila i ono što je meni puno značilo, imala sam veliku sreću sa Pavlom Vučkovićem i sa Tanjom Žeželj, koji su bili producenti filma. I to je bila, njihova podrška je bila dosta važna. Oni su sa mnom to krenuli da spremaju stvarno na vreme i to je meni jako mnogo značilo. Mislim, nisam razmišljala o stvarima o kojima inače na studentskom filmu moraš da razmisliš kao reditelj, nego sam mogla da radim s glumcima. Pa ja sad kad uporedim, mislim, to snimanje je bilo stvarno na neki način spremnije, rasterećenije od pola nekih profesionalnih snimanja na kojima sam prisustvovala. Da. Mi smo imali stvarno tu neku kao... Naš. To je funkcionisalo kao neki full profesionalni set. Ja sam jako srećna jer je zapravo to bilo moje prvo neko stvarno iskustvo, taj diplomski film je to kao kad iskoračuješ u svet nekako. Sljedeći najveći korak je naravno prvi dugometražni, ali taj diplomski je neka ta stvar kad si još si dete, a nisi više dete i tako dalje, u smislu filmske reči. E, pa sad sam, pošto stvarno dugo nisam razmišljao o svemu tome, iako sam gledao sam više puta film. I mislim, dobra je stvar što je kao na YouTube-u, pa možeš i da ga odgledaš. E, ali to sam baš htjela da kažem, izvini sad, ja sam se šokirala koliko film ima pregleda na YouTube-u. Znači, film je baš gledan, što je za kratki film, potpuno ne, jer imaš i drugih filmova, tih kratkih koji su okačeni na kanal Filmskog centra Srbije, ali ovo je kao, i pritom ima gomilu komentara, između ostalog ovih genijalnih gluposti, ali ima i to kao, baš kao ljudi koji sad diskutuju kao ovo je autorski film, jao, emotivno, prelepo, pa onda se otvara čitavo to pitanje ljubavi između starije žene i mlađeg muškarca, gde onda sad isto ljudi imaju potrebu da... I baš sam pomislila, čekaj, ovo je stvarno jedna od retkih situacija gde je kratki film ima ono neku gledanost. Šta je sad to? Pauza za kafu. Možemo. Ajde. Da. Znači, vraćam sad svoje emotivno sećanje i to znam šta je meni bilo tu. Ja stvarno, posle toga sam bio srećan i sa tim šta smo uradili i nekako sobom sam bio zadovoljan u tom filmu. A to je sve išlo od toga nekako što se ja stvarno s tobom osjećao super prijatno, super sigurno i nekako da potpuno otvore. Da možemo na, mislim, takav nam je odnos i sad, razumeš, ali to je tad je bio početak. Ali to je bio početak svega toga, nekako nisam imao nikakav zazor, nisam imao nikakvu sad neku mistifikaciju u svojoj glavi, da ništa me nije sprečavalo da nekako vrlo jasno komuniciram s tobom, da se dogovorimo i da osjećam da imam jednu vrstu podrške sa druge strane, ali ne kao neke podrške koja ničim nije osnovana, već neke podrške koja vrlo dobro zna gde me vodi. Znaš? I to mi je baš mi je to značilo. Sam si jako zatrveni, pošto mi jako neprijatno. Ali nije, ali stvarno, mislim, generalno je meni strašno bitno kada radim sa ljudima, da se nekako osjećamo kao da smo svi, ono, bar na istoj nozi, da ne postoje nikakve neke... ono, hijerarhije, da ne postoje, da su prosto informacije podjednako svima dostupne, da, znaš, da imamo jedan zajednički proces i da se ni na jedan način niko ne manipuliše. E, to je ovde bilo, ono, sjajno i mislim da mi je pružilo neku slobodu da nekako lako radim stvari koje su zapravo dobre. Sećam se one
scene kada smo, kad igramo asocijacije u Kadi. To meni to bilo, ja sam jedno čekao, Miljana mi je bila scena. Ili i ono, celo to kucanje ranije i sve. Mi smo jako jasno odredili te stvari, šta mi tu igramo. Mislim, to sad neke stvari koje možda mi sada nekako lakše dolaze, ali u tom trenutku ja i dalje... Mi je baš mi je značila ta tvoja podrška. I mislim, okej, okay, i Branka, naravno... Kako ti je bilo sa Brankom? Jesi imao osjećaj u početku neki kao... Pa imao sam, ali Branka nije osoba koja ti to nešto dugo dopušta. Da. Znaš, ona nije... ona te vrlo brzo se uspostavi jedan odnos bliskosti, pogotovo što mi u scenariju imamo ono, vrlo intimne scene. Tako da ona to brzo nekako... razlupala. Postojalo je neko poštovanje sa moje strane prema tome što ono, sam odrasto gledajući je, ali... Ali si je upoznao pre nego što ćeš snimati film jako slučajno. U Zagrebu, ona? Da. Da, jao, da, da. Znači, oni da. Su mi, ja sam već sam u tom trenutku zvala, oboje su pristali, ja sam rekla igra, Branka će igrati, igraći Slaven. I kao sad se čeka taj trenutak da se sastanemo u Beogradu i malo pre toga je ovaj meni dolazi na Viberu selfie. Da, zbog. E pa tad je već, ja mislim, Branka bila u pozoru nešto, ti ćeš kao da igraš, znaš, bilo je potpuno nekako spontano, prirodno i video sam da jedno čeka i ona i onda nekako mi je bilo puno lakše da radim. Da, pa ne, meni je... Nisam imao nikakav odnos to neke sad da. Kao velike zvezde koje je sad došla tu među nas. Ma ja mislim da se taj odnos više napravi od toga što ti ta osoba napravi situaciju da je ona neka veličina, nego što to ide iz neke lične, kao sad za bilo koga da zamisliš. Koga god, razumeš, sad da ti dođe i da ti se ponaša normalno, ti ćeš vrlo brzo da izgubiš taj osjećaj. Pa jeste, iako ja stvarno imam određenu vrstu, nekad umem da imam određenu vrstu kao nekog poštovanja i neke distance koje ja smatram kao kulturnom prema određenim kolegama. I onda mi je lakše kada vidim da ta osoba preuzme inicijativu tog razbucavanja da. Svega toga, jer onda nekako osjećam i dopuštam. To je valjda ovo vojvođansko ono, vaspitanje ili što će. Da, Branka je baš taj lik, da. Tako da s njom nema... Mislim, u tom smislu je Jack i kao baš odmah u startu bude u fazonu je svi sad ovo radimo na istom. Nivou i to jako puno znači, mislim. Mi smo sad radili isto kratki jedan film, baš prošle godine smo radili zajedno. I bilo mi je smešno zapravo ta evolucija naš i odnosa i ono pojedinačnih svesti i sad taj neki ponovni susret u nekim potpuno drugačijim okolnostima. Mislim, prosto svi negde rastemo i sve smo više kao lagani jedni sa drugima. Sve mi je lakše zapravo da radim sa ljudima, jel? Da, Branka baš ima to neko sve obuhvatno, lagano, mnogo lepo. Kad smo pričali o lokaciji gde ćemo da snimamo, Maja rekla u nekom trenutku, idemo kod Kate u stanje, kažem, dobro, je li tamo nastala ideja filma? Kažem, ne u Berlinu. Okej, znači, ajmo u Berlin da snimamo. A sad zapravo dođemo do ideje filma, kad sam ga gledao opet, prvi put sam ga gledao isto, ja mislim, na YouTube-u. Nisam gledao na Bašti. A drugi put sad, kad sam gledao, nekako mi je bilo totalno čehovljevski sve nekako. Od početka, od nekako kad sam vidio i taj pištolj na početku i njihov taj odnos između klasa, između u godinama. Koja ti ideja bila? Šta je bilo tu u Berlinu pa si ti došla do ovog scena? Da, ja sam... Šta ti se desilo? Da. Zapravo sam, da, napisala sam prvi draft za jednu noć u Berlinu, nisam spavala. Zato što mi je došla neka ta ideja, 2-3 dana sam je nešto kotrljala u glavi i onda sam bila ono, ok, ako ovo sad ne zapišem do kraja, pobeći će mi. Pa sam odlučila da ne spavam, to je bilo sjajno. Pa mislim da je u suštini... sad ću da sačekam da se ovo... Po inicijalno... Izvinite, može tiše samo malo. Evo, snijamo.
Hvala. Ovaj, inicijalna ideja od toga krenula da sam ja bila, ja volim kad se iz situacije koje izgledaju na jedan način zapravo prelome, kad im se da neki totalno drugi ugao i volim da se poigravam s tim lažnim ekspozeom. I ja sam krenula od toga, ok, od te situacije kako taj film počinje i bila sam u fazonu, ajmo sad potpuno da ono, tu situaciju rastavimo. Ovaj, i da odvedem u neku totalnu, u totalnu kontru, neko to dvoje ljudi koji nemaju nikakvog dodira i inače u životu bi prošli jedno pored drugog na ulici, nikad se ne bi pogledali i sreli. Šta se desi kada oni se sretnu u tom jednom prostoru koji je vakum i šta može da se desi? U suštini, zato što ja mislim da danas, mislila sam to i tada, mislim to još više sada, da kao stvarno prava ljubav se vrlo retko dešava i u našem društvu i svetu živi u pukotinama. I u tom smislu se može desiti između nekih ljudi koji su potpuno inače životom ne spojivi. Na pustom ostrvu, na primjer. Da. Kad ostanete samo to... vas dvoje. Ima nade. Da. Ali je meni bilo zanimljivo, kao bila sam zvano neki vakum gde neko dvoje ljudi koje inače se nikad ne bi sreli, će se sresti da se tu desi ceo jedan život u suštini. Mm. Ovaj, a super mi je da to, mislim ja sam veliki, u tom trenutku sam bila baš to ono, kad sam upisivala akademiju, ovaj, sam mi još bilo više to, Čehov mi je bio jako važan, tako da drago mi je da imala sam tu ideju kao eto pištolj koji opali. Da, opali bi da. I ovaj, tako kada da... Kada spoiler, pištolj, opali. Ili ne. Pa sad vi pogledajte film. Da. Da, ali eto, to je bilo nešto. Htela sam da se neko... Htela sam da spojim neke ljude koji se možda inače ne bi sastali. Bila sam na veoma plemenitoj misiji. Da. Ali meni to stvarno jeste super u tom filmu. Inače, ja ovako govorim... Zato što imam protezu, ne zato što mi je artikulacija jeziva. Ovaj... Niko nikad ali, ali ovo mora da hoćeš da izreklamiraš zubnu ordinaciju? Molim te. Dakle, ali meni je bilo zanimljivo to kao i ta postavka, te neke... Bloopers iz tog snimanja su nešto najbolje, ali imam ih negde sačuvan. Gdje? Šta ima? Daj neki. Ja imam bloopers sačuvan. Šta je bilo sve? Moj omiljeni je, pošto je to ipak kao sve profesionalni uslovi, sve to pričamo, ali ipak je to studentsko snimanje i svi smo malo polupani. I sad Slaven je zaista lomio tanjire. Ovaj, moja mama je donirala set tanjira koji su polomljeni u filmu. I sad u nekom trenutku u krupnjaku on treba da slomi ovako tanjir. Ovaj on pod i ovako i ja sad gledam sad će sveti i zašto je on stao, on je ovako stao usred lomljenja tanjira i rekao pa dobro, a kako ja sad da slomim ovaj tanjir kad je ovaj tonac ovaj? I onda ovako u kadru dečko koji čuči ovako ustaje i odlazi. Dobro. Ja se to ne sećam, pa genijalno. Sjajan moment. Da, vidiš kako ti obećaš on tu čuči, jel? Da. Ljude oko sebe. Ja ti kažem da se ja vrlo obazim. A kako ja sad ovaj tanjir slavim ovdje? Ali ja ti kažem da sam ja vrlo obazim. O, glavi, evo. Da. To je bilo sjajno. Je li bilo ladno na Zaovinama? Na Zaovinama? Da. E, to je bilo dosta zabavno kad smo se vidjeli tamo po šumi. Da, na Zaovinama je bilo dosta zabavno. Jel da? Mislim, tebi to bilo najveća sreščina ikada. Apsolutno. Jel da? Jer sve je ono, mi smo došli kao na Zaovine. Kad, kad dođe na Zaovine, kreće stres. Kreće apsolutni stres. Ovaj, ja sam imam kao ideju, snimat ćemo Luka Trajković, direktor fotografije, koji njega treba stvarno spomenuti jer meni je to bilo jako, mislim, jako, jako važno da sam ja se sa Lukom stvarno dogovorila sve mnogo unapred i onda, i rekla njemu, je slušaj, mi sve dogovorimo unapred da ti imaš onda full slobodu na snimanju da radiš
sve. Jer ja onda znam da ti verujem, a da ne moram ja sad da ti idem i virim iza ramena i tako dalje. I to je, on je, što se mene tiče, napravio baš neki sjajan posao i mnogo mi je bilo lepo iskustvo da radimo taj film zajedno. I on je to na Zaovinama, apsolutno to bio, ja sam bila opšteno okej, okay, ja znam šta želimo, imamo te tilt shift objektive i sad bila sam zonu okej, okay, Luka, ono, do your magic. Ovaj, ja sa Slavenom i Brankom nešto kućemo, odećemo po šumi. Trčimo nešto unazad, šta da, je bilo? Da, bilo je dosta... Da, svačega je bilo. Bilo je dosta zanimljivo, pa onda kako ćete stojite na vodi, pa ono... Da. To je bilo dosta, da kao ulazim u... Kako stojite na vodi? Pa to je bila ideja filma. Ne, ali oni stoje na nekom malom pontonu koji smo tu napravili, a bilo je sjajno, naravno, sad mogu to da kažem, to je super, diplomirala sam. Što smo mi shvatili u jednom trenutku da ipak smo rekli da nam ne treba čamac produkciji, a da ipak želimo kadar sa vode. I onda smo jednostavno Luka i ja ušli u Zaovinsko jezero sa stativom i kamerom. Do ivice, dokle može da se ide. Luka je srećan vama visok, ja nisam toliko visok. Ona je bila toliko da vidi, imala je slamčicu ovde. Ali sam totalno zaboravila koliko sam niska dok sam ulazila za njim u jezero. Pritom smo ušli naravno u odeći i ja sam na trenutku me on pitao što kako ti se čini kadar, ja plivam pored njega. Tako da bilo je dosta je bilo zanimljivo. Bilo hladno, kad smo mi to snimali? Nije bilo toliko hladno, dobro, mi snimali smo dobro, na led. Izvini. Ne moraš da kukaš. Snimali smo na led. Već napred, tužnu priču ono po defaultu. Mi izgorali, snimali smo veli veći problem zato što ste goreli na suncu. Zato što je to bio, to je bila problematika, jer tamo snimali smo baš da bi se bilo ono, počelo je da se vidi, znam da je baš to bilo na koži. Da. Ne, ja se sećam nekog zapinjanja za ono neko korenje i tako te neke stvari. Kad ste, da, dobro, to je da, bilo... Da, to se sjećam. Inače, ali je sve, ali podvodni kadrove smo snimili u bazenu, u Zemunu. Kod a, stvarno? Pa ne, u Zaovinama, da se onako vidi, mislim, ja volim to jezero, ali ne vidi se baš onako Šta hoćeš da kažeš? Šta kažeš? Nisu snimali bistre, ali to podvodno snimanje je bilo još luđe. Treba da se poljubite pod vodom. Da? Da sam ja bila u fazonu. Evo ga zvanju, da? Da. Voli da mu se prepričava njegov život. A to je bilo super da sam ja shvatila da sam kao sve maksimalno ambiciozno za diplomski film. Ali sad i podvodno snimanje. Zašto da ne? Nismo razmišljali, imali smo blimp za kameru, ali nismo razmišljali o tome da, da snimatelj treba da diše za vreme toga. No, on ipak diše čovjek. Da. I onda je zapravo ti kadrovi gde se vi ljubite pod vodom jesu snimljeni na dah Uroša Milutinovića koji je to snimao. Znači on je zaranjao na dah i snimao to. Tako da to je bilo dosta zanimljivo. Genijalštine. Pa dobro. I ta gluma pod vodom. To je bilo dosta zanimljivo. Da, to sad oči, jesu ti oči, gde ti je kosa, sad to treba da izgleda užasno romantično, ti si pod onu, gde je osoba, kako ovaj, vatamo se. Gde je osoba? Da, kao. Ali, uspeli smo, šta? Uspeli smo, da, i bilo je dosta dobro. Ja jako volim kad potapam Branku. Meni je to, da. Da, to je baš divno. Da. To je super, da, super scena. I bilo je nekog zadovoljstva u tome da je potopim pod vodu. Ali super mi je to kako je ona odigrala to, kao, s jedne strane joj je i strava i zabavno, a s druge strane, znaš, sad je ona u haljini, uopšte se ta situacija ne sviđa i uopšte ni ne zna da li hoće da sad se tu nešto izdrka ili zapravo će crkne od smeha. Nekako mnogo, mnogo je slatka ta scena. Meni je to bilo jako zabavno, ta scena mi je bila, znam da sam se tu... Pa da, meni je ceo taj blok to i bazen i onaj razgovor pre toga isto mi je super, zato što je postavljeno da suštinski kao neka osoba koja mnogo iskustva ima, zna manje od nekog klinca koji relativno nije imao tako kao
grandiozne mogućnosti da istražuje, nego je neko isto živo u okviru tog svog nekog malog sveta, znaš. Dobro mi je to postavljeno kako oni jedno od drugog uče svako neki deo koji mu fali. A onda još pritom to bude i zabavno. I ceo taj blok tog razgovora, pa bazen, pa onda gore to kupatilo, ja sam obožavao to da snimamo, to mi je baš bilo super. Da, da, i to je bilo, mislim, bilo jako, znam da je meni bilo, naravno da je uvek stresno kao da snimaš, ali znam da sam se ja tad dosta dobro zabavljala na snimanju sa vama. I to je baš bila, i to je bila neka dobra stvar, da kao, zaista mi je to snimanje ostalo u nekom sećanju kao, i super je zapravo iskustvo to diplomskog filma, da radi nešto što volim. I baš je bilo kao, stvarno se, kao radim nešto što volim i dobro se provodim onda u cijeloj toj akciji. Ali ja sad stvarno ono to opet, mislim da je neobično važno da ljudi kada rade zajedno imaju neku vrstu zajedničkog jezika, znaš, da se mi razumemo svi. Da prosto, a meni se čini da je na tom snimanju stvarno bilo tako da smo mi mogli da komuniciramo nekim jezikom koji je svima razumljiv, da znamo i znamo tačno o čemu se tu radi. Naravno, mislim, svako ima neke svoje, ali to je baš bitno, mislim, da se dešava. I zato je jako bitno razmišljati o tim saradnicima, sa kim ćeš da radiš i tako dalje, jer se često desi da prosto čovjek nešto pokušava da, mislim, reditelj pokušava nešto da izgura, a ti ne razumeš. Ono, a ti kada nešto želiš da objasniš, reditelj te ne razume jer prosto niste kompatibilni u tom, u nekim, verovatno ima veze i sa ličnim viđenjima sveta i tako dalje. Pa da, negdje, ja se trudim. Aha. Da. 2018. ste bili na Bašti, pretpostavljam, kad je bio film. Ti si dobila nagradu specijalnu za najbolji film. I za najbolju režiju. Najbolju režiju. Jedva. Znači, malo pre smo 40 puta. I dobro, i nagradu Žirija Mladih za najbolji film. Da, koja meni... Da. Kako mi je bilo te godine na Bašti i šta su ti značile te nagrade u tom trenutku? Pa, to su prve i do danas jedine nagrade koje sam ja dobila za svoje bavljanje režijom. Film s kojim meni jako drago zbog toga. I meni je kao u tom trenutku, a inače, da, mislim, puno poštovanje svim žirijima i svim kolegama koji se bave našim poslom, ali dobiti nagradu koju dodeljuju neki srednjoškolci je za mene neizmerno veće i bez nekog foliranja, to znači mnogo više nego neke sad nagrade na nekim i renomiranim festivalima, zato što dopreti do ljudi koji u tom trenutku su vrlo beskompromisni, znači to je neki sud vrlo, da ti neko izravno kaže da li mu se nešto sviđa ili ne. I u tom trenutku ako je taj film dopao do njih i dopao im se, meni je to bilo, to je nagrada koja je i kao jedina stvar koja stoji na mom radnom stolu. Je nagrada Žirija Mladih iz Bašte, koja stoji već godinama tu i ona mi je užasno, užasno draga. Ja sam, baš sad kad smo proveravali koja je godina, šta, naletela ispod na obrazloženje i nešto na kraju piše to kao ovaj film govori, ajde počet da nađem, ali nešto kaže, sad ti je tu? Odmah mi je tu. Evo ga. Ovo je specijalno, samo da vidimo. Kaže, film Život traje 3 dana prikazuje realnu životnu priču sa jasno definisanim likovima i njihovim uticajem jedno na drugo. On ima jaku poruku, a to je da treba živeti slobodno, a ne po utvrđenim šablonima. Molim, lep. Mislim, koliko je lepo. da, baš je ovaj... To je, mislim, meni je, ja sećam da sam bila jako, pljuštala je kiša, to se sećam, i ja sam bila jako uzbuđena, imala sam i veliku tremu da izađem, da primim te nagrade, imala sam i veliku tremu na toj projekciji. Zaista i to je, ali je bilo jako lepo. Ja sam tad gledao film. Ti si tad gledao film.
I onda smo posle, pre bilo kojih drugih sad nešto ljudi, Slaven i ja pobegli u pekaru da pojedemo parče pice i da se ispričamo o tome kako se njemu čini film. I to večer je došla Ljubica. I to veče. Da, i to veče. I to veče se ja dobio specijalnu nagradu, privezak koji traje već 5 godina, gospođicu Ljubicu. Držiš je na svom radnom stolu. Držim je na radnom stolu uglavnom i podsjeća me na ovu nagradu. Jasno. Da, da, te godine se Ljubica pojavila i ja sam postao odgovorna osoba. Srećna nova. Živi dalje, ali odgovorna osoba, ali dalje ne živi po utvrđenim šablonima, nego slobodno. Tako je, to sam tad naučio. Da. Srećna ti nova godina. Hvala puno. U nove godine živite slobodno i volite slobodno. Tako je, Nikola, tebi također želimo isto. Sad kreću želje za novu godinu. E, šta ćete vi za novu godinu? Da? Da. Ti ideš u Gajbi? A i tebe znam, okej. Okay. Sad po jedna pesma za novu godinu. Odlazim u kameru. Krećem u kameru. Okrećem. Krećem se. Srećna vam. Čekaj, mi šta smo doživjeli u Zagrebu? Kad su ove dve došle da pevaju. Zvončići. Ja, dobra, i da završili smo stvarno. Ja mislim, hoćeš da kažeš nešto što ti možeš.